portaci giù in sedia, ma ne sfari. Adesso. Sta giù. Не, не, топо, он да, брат, же купила, мы здесь ножи, когда се на мене, брат, Слава, не могу više. Не могу, мука ми, се ми се скупила, брат. Svaku bi stvar izvadio posebno i rekao, ali... Idem! Čarapu bi sad otvorio ako treba. Ali ovo, brate, ovo je ličina... Nema, brate, če se znam da nema. Naći ćemo i vidjet ćemo negdje. Pa tražit ću sve, ću pretražiti. Okej? Neku stolicu da im gore.